Poštovani predsedniče Republike Srbije, poštovani kancelaru Savezne Republike Nemačke, poštovani potpredsedniče Evropske komisije, cijenjeni predstavnici EBRD-a, KfW-a, Kasa Depoziti i Prestiti, cijenjeni predstavnici kompanije Mercedes-Benz, Rio Tinto, Stellantis i drugi, cijenjeni učesnici samita o kritičnim sirovinama u Beogradu. Zadovoljstvo mi je da vam poželim dobrodošlicu u Beograd i Srbiju na ovaj važan događaj koji za cilj ima pospešivanje strateškog partnerstva između Evropske unije i Republike Srbije i razvijanje održivog lanca vrednosti u oblasti eksploatacije vrhunskih sirovina. Projekat o kojem ćemo danas govoriti je razvojna šansa za našu zemlju koju ne smemo i nećemo propustiti. Zato je vaša današnja poseta Srbiji za nas, ali verujem i za celu Evropsku uniju, od izuzetnog značaja. Nekoliko informacija koje bih podelio sa vama kao uvodni deo izlaganja. Srbija je danas ekonomski jaka i stabilna. U prvom kvartalu ove godine bili smo najbrže rastuća ekonomija Evrope sa stopom rasta od 4,7%. Želja nam je i cilj da do kraja ove godine imamo stopu rasta našeg BDP između 3,8 i 4%. Dakle, da budemo i da nastavimo da budemo među top 5 najbrže rastućih ekonomija u Evropi. S druge strane, nama je stopa nezaposlenosti na istorijski najnižem nivou. Stopa zaposlenosti na istorijski najvišem nivou. A rekorderi smo po privlačenju stranih direktnih investicija i da znate, više od 60% svih stranih direktnih investicija koje dolaze u region Zapadnog Balkana dolaze upravo u Srbiju prošle godine 4,5 milijardi evra. Uz to uspeli smo da sačuvamo makroekonomsku stabilnost uprkos svim globalnim izazovima i nama je udeo javnog duga u BDP-u i dalje ispod 50%. I na kraju 2027. godine Srbija će biti domaćin specijalizovanog EXPO, najvećeg događaja te godine u svetu. To je velika čast za nas, ali i veliki razvojni potencijal i mi smo građanima Srbije predstavili projekat Srbija 2027, koji podrazumeva 17,8 milijardi evra dodatnih ulaganja i infrastrukturu i u rast životnog standarda građana Srbije. I u tom kontekstu gledamo i ovaj projekat s obzirom da razvijanje održivog lanca vrednosti bi ukupno godišnje dalo između 12 milijardi evra doprinelo našem BDP-u i stvorilo 20.000 novih radnih mesta. Ali da ne dužim više, dao bih reč predsedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću da nam se obrati i zvanično otvori samit. Gospodine predsedniče, izvolite. Zahvaljujem se i želim da pozdravim kancelara Šolca, ceo njegov tim, potpredsednika Evropske komisije Maroša Šefčovića, ceo njegov tim. Se zahvalim ambasadorima mnogih zemalja koji su danas ovde sa nama, ali i svim ljudima koji su naporno radili na onome što ćemo danas da predstavimo javnosti. I ja ću da govorim malo drugačije od onoga što su mi pametni ljudi napisali. Već smo imali razgovore i mogu da kažem da sam zadovoljan. Ovo za nas kao Srbiju predstavlja veliku nadu. Uvereni smo da tu šansu nećemo propustiti. Mi Srbi smo poznati po tome što najveći broj prilika propustimo, što postoji kod nas nepodnošljiva lakoća propuštanja dobrih prilika i ovoga puta to sebi ne smemo da dozvolimo. Kada se nalazite u političkoj areni, uvek je lako ne menjati stvari, živeti od dana do dana, voditi kampanju protiv protivnika i ništa drugo ne morate ni da radite. Narod to brzo oseti, narod to brzo vidi i izgubite njegovo poverenje. Ali je lakše. Mnogo je teže menjati stvari, menjati sebe, menjati zemlju, prihvatati izazove i donositi hrabre odluke. Neretko sam se osjećao i usamljen u borbi za ovaj veliki projekat. U našoj zemlji dobro video kako se svi sklanjaju, kako svi beže gledajući da sebe sačuvaju,
ali sam bio dovoljno uporan baš onoliko kada sam i predlagao najteže mere za Srbiju od smanjenja plata i penzija, a danas smo ubedljivo najuspešniji na Zapadnom Balkanu po svim ekonomskim parametrima. I kada nešto morate da uradite i kada gledate u budućnost, onda donosite odluke u skladu sa tim. Jer to je ono što ljudi, ne samo u Srbiji, već širom sveta hoće. Odgovornost, ozbiljnost i posvećenost budućnosti, a ne dnevne reakcije i ne ono što vam donosi trenutnu popularnost. Mi smo na ovome dugo radili. To je naporan rad i hvala svim ljudima iz kabineta Olafa Šolca, posebno hvala Franciski Bretner i Jorgu Kukizu, hvala svim ljudima iz mog kabineta, hvala Maroše vama, znam koliko ste se mučili i koliko nije lako sa nama raditi, jer su naši zahtevi bili prilično veliki. I hoću da i ljudi u Srbiji to znaju. Ja sam bio jutros presrećan kada sam čuo nekoliko važnih rečenica iz usta kancelara Šolca. Kancelar Šolc je u Srbiji ponovio ono što je rekao i u Čileu, a tamo je rekao, citiram, zar se prerada ovih materijala koja stvara hiljade radnih mesta ne može premestiti u one zemlje odakle ti materijali potiču? Želeći da pokaže nemačku veličinu i podršku onima koji bi želeli ne samo da izvoze rudu, već da imaju veći vrednostni lanac proizvodnju i katoda i proizvodnju baterija u svojoj zemlji. Što nama donosi milijarde i milijarde investicija, što nam donosi neverovatan ekonomski pomak za celu zemlju, a najveći naravno za Loznicu, Jadar, Rađevinu i ceo kraj zapadne Srbije. Istovremeno, ja želim da kažem da mi imamo tri velike i važne stvari na kojima insistiramo. Broj jedan jeste nešto sa čim su saglasni naši partneri iz Evropske unije i Nemačke. A to je puna zaštita životne sredine. I tu su i najveći eksperti, ljudi koji to bolje znaju od nas, kako se to radi, način na koji se to radi. Bez pune zaštite ljudskih života, prirode naše, neće biti projekta, a znamo da će ga biti upravo zato što najbolje iz Evrope i sveta dovodimo u Srbiju da nam po tom pitanju pomognu. I mi ćemo zajedno sa njima to da obezbedimo za naše ljude, za naš narod koji živi na zapadu Srbije. Tačka 2 je ekonomski procvat Srbije. Pri tome mislimo ne samo na rudu, već i na sve ove fabrike. Samo fabrike katoda su milijarde ulaganja. Milijarde ulaganja. Milijarde su najveće investicije u našu zemlju. Zaposliće direktno i indirektno desetine hiljada ljudi. Nama su plate u Mačvi i Podrinju niže, mnogo niže nego u Novom Sadu, Sremskoj Mitrovici i Beogradu. Ovo će biti prilika da se te stvari promene, ali ovo će biti prilika za rast cele Srbije. I ono na čemu smo insistirali, hvala kancelaru Šolcu što je rekao da će nemačka vlada da pomaže na tome, a imamo tu vrstu obećanja od početka od Evropske komisije i uveren sam da ćemo joj danas čuti potvrdu tih reči, da radimo na celokupnom lancu, a kada se ovde budu proizvodile baterije, onda sam sasvim siguran da osim već jednog proizvođača električnih automobila moćemo da imamo još proizvođača električnih automobila. Ali to je na nama. Ono što molimo, to je da nam Evropa pomogne za fabriku katoda, ono što molimo da nam Evropa pomogne za fabriku litijuma. Mi imamo i prvog srpskog proizvođača litijumske baterije, mi ćemo kao država pomoći ulaganje u to, ali to molimo i vas da nam pomognete. Ja sam o tome razgovarao sa Marašom mnogo puta i verujem da će biti više evropskih kompanija zainteresovanih za to. Za sada postoje dve evropske kompanije za proizvodnju katoda, cathode is active material, kako se to već kaže na engleskom jeziku. Dakle, i verujemo da možemo da ih privučemo. Ono što je važno za nas, kao broj tri, to je da ovo sve što radimo, znam ja da mi nećemo u početku imati najširu podršku javnosti. Nismo imali ni za jedan veliki projekat u Srbiji. Uvek
je kod nas u Srbiji lakše biti protiv nego biti za nešto. Ali sam siguran da će ljudi sve više stajati u svoju državu, u svoju vladu, u svoju zemlju kada budu videli sa koliko posvećenosti, sa koliko marljivosti smo pristupili i ko su nam partneri. Mi ćemo njih da molimo i od njih da tražimo sve ovo što sam sada javno rekao da bude do najvišeg stepena poštovano i siguran sam da će to da urade jer znam sa kim smo razgovarali, znam sa kim smo dogovarali i znam sa kim memorandum o razumevanju i pismo o namerama danas potpisujemo. A naše je da budemo pouzdan partner Evropi, pouzdan partner Nemačkoj, da ponovim celoj Evropskoj uniji, da budemo pouzdan partner u snabdevanju i celom svetu, ako hoćete, u tom lancu koji je neophodan da bi smo mogli da se borimo i za čistiji vazduh i protiv klimatskih promjena i za manje zagađenja i za lakši, bolji i lepši život naših građana. Hvala vam još jednom što ste svi ovde, hvala ovom izuzetnom timu ljudi i predstavnicima i hvala vama predsednice Rene Baso, hvala vama predstavnicima od Mercedes-Benza, Stellantisa, Rio Tinta, svih ostalih, dakle, koji ste ovde danas na trudu, na tome što, rekao bih, kao je to Maroš rekao, krem de la krem evropskih kompanija, dakle, se danas nalazi ovde i to je neka vrsta garancije za veliki, uvereni smo ako vredno budemo radili ekonomski uspon, drugačiji skok, kvantni skok Srbije u budućnosti. Hvala još jedan put i dobrodošli, dragi partneri i poštovani prijatelji. Zahvaljujem se predsedniku Republike Srbije na izlaganju, dodatnom objašnjenju stava i pozicije Republike Srbije po ovom važnom pitanju. Sada molim kancelara Savezne Republike Nemačke, gospodina Olafa Šolca, da nam se obrati. Gospodine kancelaru, izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče Vučiću, dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo što mogu danas biti ovde na sametu o kritičnim sirovinama u Beogradu. Radi se o važnom susretu, i to važnim povodom. Posebno mi je drago što vidim ovde veliki broj predstavnika tržišta sirovina koji su uključeni u ovaj projekat. Ovo je važan trenutak da bi se razgovaralo o znatnom potencijalu projekta Jadra. Veliki broj ljudi je neumorno radilo na tome da to danas sve bude moguće i zahvalio bih se na zalaganjima, na angažovanju, na marljivosti. Samo na taj način je bilo moguće da se sastanemo danas i da možemo razgovarati. Ima dosta razloga za ovaj projekat. Naveo bih samo nekoliko od njih. Na početku bih rekao da je to, po mom mišljenju, dobar projekat za Srbiju. On stvara nove potencijale lanca vrednosti, obezbeđuje mogućnosti za stvaranje radnih mesta, ne samo kada je reč o rudarstvu, nego i u drugim koracima prerada i povezuje Srbiju sa budućnošću mobilnosti koja mora biti zasnovana na, mora raditi bez emisije CO2. Dakle, reč je o prekretnici za mobilnost u budućnosti. To je naša želja, više prosperiteta, više mobilnosti i bez štetnih posljedica na životnu sredinu. I veoma je ključno u tome da unapredimo električnu mobilnost, a litijum je nezamenjiva sirovina za to. Potreban nam je litijum, to je prva poruka za ovu tranziciju mobilnosti i ubeđen sam da je to jako važno za buduću mobilnost. Motori su igrali veoma veliku ulogu do sada, to će uraditi u buduće. Važno je, to je taj aspekt managementa baterijima, ali baterije su ključne kada
je reč o električnoj mobilnosti i u tome litijum igra veoma važnu ulogu, kao što je to igrala nafta do sada. Što naravno ne radimo, jeste da sagorevamo ovu sirovinu, nego ćemo ga koristiti za dugotrajniju budućnost. Veoma jasno, to se odnosi na Evropsku uniju, imamo u vidu ovu perspektivu cirkularne ekonomije, ovo što kopamo iz zemlje, moramo koristiti, korištavati više puta i to se može uraditi, ali na početku se to mora uraditi jednom. Zapravo rudarstvo kako bi se pokrenula ta cirkularna ekonomija, kako bi se nastavila s tom ekonomijom, a ovo ključno pitanje u tome Srbija sada igra ključnu ulogu kao naš partner u Evropi. Za nas je veoma važno da ovo rudarstvo odgovara svim kriterijumima koje smo zamislili, jer je reč o tome da su minimalne posljedice po životnu sredinu, to je moguće, ali se ne dešava svugdje. A svi znamo izveštaje o rodarstvu koji se ne vrši u skladu sa zahtjevima, znamo za posljedice koje postoju tu vidljive, ali ako to vidimo, onda moramo biti naša ambicija da pokažemo da se zaista, da se to zaista može uraditi na drugačiji način sa sposobnostima koje već imamo danas, a naravno moramo to želiti. Stoga je važna odluka, važno rješenje da se pridržimo ovih najvećih standarda zaštite životne sredine tamo gdje se dešava rudarstvo. To je važno za sve nas, ali za budućnost i za životnu sredinu u kojoj želimo svi da živimo. Kao savezni kancela mogu da kažem da mi smatramo našom obavezom da uspemo u tome ako unapredimo ovaj projekat. Dakle, nismo samo tu da damo podsticaj na tu, nego ćemo biti celo vreme partner za sprovođenje ekološki prihvatljivih rešenja, koristići naše znanje inženjera u rudarstvu. Dakle, uradit ćemo sve da bi ovo postao projekat koji je dobar za sve, gde se pridržavamo svih standarda zaštite životne sredine, ali vidimo i također da interes Srbije da se tu stvara lanac vrednosti koji prevazilazi samo kopanje ruda. Zemlje koje imaju sreću, prirode koje imaju rude koje su potrebne širom svetu, dakle, mora se njima omogućiti da maksimalno profitiraju od tih ruda u svim strukturama u kojima sam snosio odgovornost u Evropskoj uniji, u okviru država G20, G7, u okviru Svetske trgovinske organizacije. Ja sam se svugdje zalagao za to da prevaziđemo pravila prošlosti i da mogućemo da prvi stepenik u procesu, da se to radi u većoj meri kao što je to bilo urađeno u prošlosti. Dakle, globalno nam je tu potrebna nova perspektiva, način kako posmatramo te stvari i takav primjer može da uspe u Srbiji koji će onda ohrabriti i svim drugim omogućiti da idu istim putem. Dakle, da onda tamo gdje se dešava rudarstvo, da se tamo omogući taj celi lanac vrednosti u većem obimu. Ja sam ubeđen da ovdje idemo odlučićim korakom, rado ćemo to pratiti i dalje. Dakle, bit će mi drago ako su ovdje relozi i drugi stepenici prerade, ako su ovdje proizvode baterije i razumem očekivanja u vezi s time. Moram naglasiti još jedan aspekt. Drži se govori gdje se kaže moramo biti rezilijentni, otporni, potrebna je diversifikacija lanaca proizvodnje. Ako to kaže, mora i da kaže da tamo
gde se u sobstvenoj zemlji, u sobstvenom regionu je moguće takvo rudarstvo, da to onda podržava. Dakle, to se ne može prepustiti drugima, svako mora da uraditi. Zbog toga je potrebna i promjena mentaliteta, da se, ako kažete A, da se onda kaže i B. Dakle, za mene važi, ja podržavam rudarstvo svugde, u Nemačkoj, u Europskoj uniji, u velikom broju drugih zemalja sveta, ali podržavam da se to realizuje na način da onda zemlje u kojima se dešava rudarstvo, da oni profitiraju na poseban način. I to mora biti jasno i tajnoznačno je važno. Mi to ne možemo prepustiti drugima, mi to moramo uraditi za našu budućnost, za budućnost naših građana i za budući prosperitet kojem težimo. Između ostalog, osim toga sam veoma zahvalan što je reč o evropskom projektu, jer Evropa u svetu u kojem ćemo živjeti je najbolji osnov za sve nas. Mi znamo da danas živi 8 milijardi ljudi na ovoj planeti. Mi znamo da će sredinom ovog veka biti 10 milijardi i prema statistikama onda se očekuje ponovo smanjenje kada je reč o broju stanovnika naše planete. Ali i dalje ćemo biti 400-500 miliona građana u našoj Evropi koju spaja Evropska unija. I to što nas zaukuplja moramo postići zajedno. Stoga je reč o veoma važnom evropskom projektu koji se bavi onda i evropskom perspektivom zemalja Zapadnog Balkana. I to želim da kažem na ovom mestu također veoma jasno. Ja kao nemački kancelar smatram obavezom da se obećanja data davno kada je reč o perspektivi država Zapadnog Balkana u odnosu na Evropsku uniju, da se to ostvari brzo. Sve ove države pripadaju Evropskoj uniji, mi ćemo svim snagama podržati taj proces sa svim političkim aktivnostima, berlinskim procesom, drugim stvarima, ali velikom rešenošću da spojimo u Evropu na taj način. Zahvaljujem se kancelaru Savezne Republike Nemačke na obraćanju i na rečima podrške. Zamolio bih potpredsjednika Evropske komisije, gospodina Maroša Šefčovića, da nam se obrati, gospodine potpredsjedniče. Izvolite. Thank you very much, dear President Vučić, dear Chancellor Scholz, distinguished guests, ladies and gentlemen. First and foremost, I would like to underline how happy I am to take the part in the Serbian critical raw material summit, because I'm sure that strateškim sirovinama koji je jako bitan za Srbiju, zato što sam siguran da će 19. jul ući u knjige istorije kao zaista bitan istorijski značajan datum za ekonomiju Srbije i za razvoj Srbije, zato što danas Srbija postaje zemlja koja pravi korake napred da zauzme centralnu ulogu u evropskoj ekonomiji. Želeo bih da naglasim takođe da će zauzeti jako centralno mesto u našim najvažnijim strateškim lancima vrednosti. I to je jako važno i za Srbiju i za Evropsku uniju. Želeo bih da se zahvalim predsedniku Vučiću i kancelaru Šolcu na njihovim liderskim aktivnostima, na njihovoj podršci tokom svih godina i za to što su izabrali evropski pristup, jer to je način na koji želite da poslujete u Evropi sa svojim prijateljima. I smatram da za uspešnost poslovanja, ono što i kako bih naglasio još jednom značaj ovog projekta, treba naglasiti, to je i predsednik Vučić i kancelar Šolc naglasili koliko je bitan ovaj projekat prekratkog vremena ovde. I apsolutno sam uveren da će ovim projektom Srbija napredovati i postati jako važna zemlja i postići će važne ciljeve. Prvi cilj jeste da se ojača srpska privreda i lokalne privredne grane sa visokokvalitetnim radnim mestima u celom lancu snabdevanja električne mobilnosti. I drugi cilj jeste da se poštuju ekološki standardi i da se odgovori na zabrinutost lokalnog stanovništva uz potpuno
potpunu transparentnost. To su i motivi koji vode nas u našim aktivnostima u Evropskoj uniji i kod investicija u strateške projekte, kako je i naglašeno od strane kancelara Šolca. I Evropska unija će biti srećna da pomogne Srbiji da postigne ova dva centralna cilja. Najpre, pomaganje izgradnje lokalnog lanca vrednosti za sirovine i za električna vozila. I ono što možemo da vidimo za ovim okruglim stolom jeste ono najbolje što Evropska unija može da pomogne. Ovo su krem de la krem kompanije, to su kompanije koje su na vrhu u novim tehnologijama, koje imaju jaku viziju budućnosti i želim da im se zahvalim na saradnji i podršci što su ovaj projekat doveli do nivoa zrelosti kakav je danas. Takođe znamo da neki globalni investitori su zainteresovani samo za sirovine koje mogu da dobiju na licu mesta i ne obraćaju često puno pažnje tome da maksimizuju koristi za lokalnu ekonomiju. Ali to nije naš pristup koji imamo ovde i mislim da ste do sada to i shvatili na osnovu vašeg iskustva. Mnoge evropske kompanije ovde već rade, posluju u Srbiji i već pomažu izgradnju lokalne industrije električne mobilnosti. Naprimer, imamo Savez za električnu mobilnost, koje je udruženje 11S, koja je najmodernija udruženje za baterije za električnu mobilnost ovde u Srbiji. Oni hoće da se uključuju u izgradnju novih faza i koraka u lancu snabdevanja. Imamo ovde dosta šampiona u evropskoj privredi koji su spremni da sarađuju sa Srbijom i da investiraju u srpski potencijal. Neke od ovih kompanija već grade nove fabrike ovde. Naprimer, prva proizvodna linija električnih vozila Stellantisa. Upravo ćemo, uskoro ćemo videti pokretanje pune proizvodnje te fabrike i Srbija treba da postane centar električne mobilnosti celog lanca od rudarstva, od rudnika do prerade, do proizvodnje električnih vozila, tu je uključena i reciklaža, upravo onako kako je i predsednik Vučić tražio kada nam je predstavio svoju viziju kako bi hteo da se taj projekat sprovodi ovde u Srbiji pre nekoliko godina. I smatram da kada posmatramo nivo napredovanja ovog projekta, pomislili biste da ste već u Evropi, dakle, ceo lanac vrednosti koji je razvijen na evropskom kontinentu. Dakle, ne radi samo iskopavanju, ekstrakciji minerala, već i preradi tog materijala, proizvodnje baterije i mnogo toga još što doprinosi ispunjava ciljeve zelene tranzicije i to će omogućiti rast srpske privrede i stvorit će na desetine hiljada visokokvalitetnih radnih mesta. Kada pričamo o brojkama, vidimo više od 20.000 radnih mesta koje će se stvoriti i porast bruto domaćeg proizvoda Srbije u narednom periodu koji je na izrazitom visokom nivou. To pokazuje koliko je bitan ovaj projekat za Srbiju, ne samo za Srbiju, takođe i za Evropu. U ime Evropske komisije želim da kažem da želimo da podržimo i da ubrzamo ovaj proces. Zbog toga, nadovezujući se na diskusije za ovim radnim stolom, predlažemo novo strateško partnerstvo o električnoj mobilnosti i potpisat ćemo memorandum o razumevanju za to. Potpisivanjem ovog dokumenta želimo da privučemo još više evropskih investicija u ovu zemlju, kako bi se proizvela još veća dodata vrednost upravo ovde u Srbiji. Drugi cilj koji delimo jeste održivi razvoj. Ekonomija mora da bude kompatibilna sa dobrostanjem i blagostanjem naše prirode i naših ljudi. Moramo da vratimo ono što u prirodi, ono što uzimamo od nje i više da je vratimo nego što uzimamo od nje. I to je poruka
koja dolazi od ljudi, građana Srbije. Želimo da izgradimo čistiju i održiviju ekonomiju, želimo da udišete svež vazduh u vašim gradovima, da uživate u zdravoj prirodi i želite čistu i priuštivu energiju za vaše privredne grane. I minerali kao što su litijum su važni, oni su od suštinskog značaja za zelenu tranziciju, ali ove rude moraju da se iskopavaju uz najvišu dužnu pažnju po pitanju životne sredine i drugih standarda. To je ono što Srbija očekuje, građani Srbije kao i svi Evropljani, i u tom smislu ćemo podržati poštovanje najviših standarda u tom pogledu. Ako mi dozvolite, gospodine predsedniče, samo jedna referenca na našu uredbu o baterijama i digitalnom pasošu. Svaka baterija koja se plasira na Evropsku uniju mora da posjeduje taj pasoš gde je jasno napisano koji je ugljenični otisak, odakle su došle strateške sirovine, da li su ispoštovane ekološki i socijalni standardi ili da li će se reciklirati ta baterija. Ako se to ne poštuje, baterija ne može da se plasira i prodaje na Evropskoj uniji. Dakle, moraju da se poštuju standardi Evropske unije i to je i garancija Srbiji i građanima Srbije da želimo da se baterije proizvode u Srbiji, ali da se poštuju najviši ekološki i socijalni standardi. Mislim da je to jako važna poruka za građane Srbije i za vladine i nevladine institucije i civilnog društva. Želimo da ostvarimo sjajnu saradnju i spremni smo da pomognemo u svakom pogledu. Sada, eto da malo se nadovežem na ono što je kancelar Scholz rekao, koji je naglasio važnost ekonomske sigurnosti u Evropi u ovim teškim vremenima, kada je objasnio šta treba da izgradimo u evropskoj ekonomiji i u vezi sa našim otvorenim strateškim pristupom. Želimo da složimo kockice na pravi način u cilju postizanja ovih ciljeva. Dakle, ove strateške sirovine su bitne i jako je bitno da pronađemo rudnike tih ruda u Evropi. To se ne dešava samo u Srbiji, imamo nove projekte u celoj Evropi, možemo da pričamo o Finskoj, Francuskoj, Nemačkoj, Portugalu i Češkoj. Najveća količina jeste u Srbiji, a i želimo da taj projekat bude bezbedan, siguran i čist za lokalne zajednice. Dakle, moraju da se uspostave pravila od zaštite voda do zaštite vazduha, poštovanja svih ekoloških i socijalnih standarda, i to mora da se primene na svaki proizvod koji će se uvoziti na jedinstveno tržište Evropske unije. I nećemo praviti kompromise koji će štetiti zdravlju naših stanovništva, i to je jedan od ciljeva našeg strateškog partnerstva i obavezujemo se da ćemo na tome raditi usko sa Srbijom, da usvojite i primenjujete naše ekološke i socijalne standarde, jer zajedno možemo da osigurimo i zaštitu prirode Srbije i takođe postizanje visokokvalitetnog proizvoda koji će moći da se prodaje na najvećem jedinstvenom tržištu na svetu, a to je tržište Evropske unije. Sad dolazim do zaključka. Svaki korak koji se preduzima radi poštovanja evropskih standarda i radi ulaska na jedinstveno tržište jeste korak dalje ka pristupanju Evropske unije. Ambicija Srbije jeste da se pridruži porodici Evropske unije, a naša ambicija je takođe da ubrzamo taj proces. Zato smo usvojili i naš novi plan rasta za Zapadni Balkan. Znamo da Srbija sa 1,5 milijardi evra dobija najviše sredstava i zahvaljujući ovim planovima Srbija može da oseti neke koristi pridruživanja Evropskoj uniji pre nego što se zaista pridruži Evropskoj uniji. Naprimer, integrisanje na jedinstveno tržište Evropske unije. To će osetiti to na upipljiv način svi građani i privreda Srbije. Želimo i da pomognemo Srbiji da dalje harmonizuje svoje zakonodavstvo sa Evropskoj uniji i da
se pridruži rastu strateških sektora u Evropskoj uniji. Osjetit ćete pogodnosti pridruživanja Evropskoj uniji već sada pre samog pridruživanja. I uveren sam da ćete to uraditi na ispravan način. Dozvolite mi da zaključim sa jasnom porukom. Evropa želi prosperitet Srbije, zato što je Srbija u srcu Evrope i Srbija pripada Evropskoj uniji. Hvala vam. Ako ja mogu samo da kažem jednu rečenicu na engleskom, videli ste, ja sam komentarisao to i rekao sam kancelaru Šolcu, dali smo sve od sebe da ubedimo ljude ovde u šta mi verujemo, ali mi ne znamo mi to da upakujemo ovako kako Maroš to radi. Ljudi iz Brisela su stručnjaci da to sve lepo upakuju, da stave najlepšu mašnu i sve to tako. Čestitam vam zaista, nikada neću moći to da uradim na isti način. Kao što vi kažete sa jagodom na vrhu, sada ćemo nastaviti na engleskom i tokom narednog dela samita ja ću dati reč finansijskim institucijama i industrijskim kompanijama koje će sarađivati sa Republikom Srbijom na razvoju i implementaciji lanca vrednosti e-mobilnosti, proizvodnje baterija i prerade sirovina, kao i na razvoju neophodnih finansijskih i zakonodavnih okvira. Ali pre nego što počnemo, pozivam vas da pogledate kratak film o investicionoj klimi u Srbiji.